Zdravo, ja sam Anđijeta, to je jedan od mojih pseudonima. Da vam pojasnim danas nacrt kako to kradu TikTok Balkana. Kako produkcija Pink sama sebi pravi reklamu i konfrontaciju na TikToku. Kada sam ja objavila ovih dana da spremam ove videe i da duže vreme neću voditi TikTok live zbog sabotaže i cenzure, pojavila se priča koju ja zatičem juče, koju ja smatram čistim otimanjem ideje, što sam i očekivala, da je jedan od perfidnih načina produkcije Pink da sama sebe reklamira, kao što su nametali u mom live-u priču o realitiju. A da pritom nisu dali čak ni broj pratioca i ni jedan gift. Ta klasična zloupotreba iscrpljivanja nas i zračenja na TikTok live-u u zabludi i obmani da su pravila TikToka ono što je produkcija Pink postavila, da hejteri dižu live i da pratioca nemam jer mene ljudi ne vole da gledaju i slušaju, a to potkrepljuju sa hiljade komentara njihovih postavljenih tehničkih profila. Juče se pojavila priča, jer ja sada najavljujem i govorim unapred, oni imaju dovoljno vremena pre protesta 30. jula i pre svakog mog videa da se spreme, i ta priča je već počela sa svojim kontraoptužbama. Jel ono što je u zakonu kontraoptužbe, to je sad njihova krađa moje ideje, što se inače radi na live-u, kad je neko human pa neko hoće da zaradi jer mu je zaista teško, a onda oni postave nekog koga oni odaberu, pa oni peru pare preko njega, a onda se pojave i kad se pojavi neko human kao što je to bio pokušao Sanel Patak, onda produkcija Pink uključi sve svoje reality igrače da oni navodno budu najhumaniji. Ljudi koji uopšte nisu humani i ne znate šta rade iza platforme, šta rade sa gifterima, šta rade sa investitorima i šta rade i na koji način se preko njih peru pare i koji je u stvari njihov deo, a koji je deo produkcije Pink. I na čemu sve i na koje načine sve zarađuju reality igračice pre svega. Dakle, pošto ova igra produkcije Pink na TikToku postaje opšte poznata i pošto sam ja od 2023. godine pričala do novembra, u novembru svi počeli da primećuju šta je ovo sa algoritmom, šta je ovo sa ovim ovolikim hejterima, a i dalje javno tvrde da hejteri podižu live jer to njihovoj guzici odgovara i njihovom novčaniku. Zatim, oni nemaju muda da ostanu bez para. Razumite, oni su već uzeli mnogo para, veliki tiktokeri igrači, i oni neće vama sigurno priznati kako i vi da stignete do novca i koliko ste vi sabotirani i cenzurisani. Dakle, kada su i svi tiktokeri primetili koliko je uslovljavanje u stvari za platforme, a koliko i njima ako ne ispunjavaju te uslove i ne uhlebe se i ne naprave deal sa produkcijom Pink, spuštaju im live, ne mogu da sakupe ni 10 pratioca, veći tiktokeri koji su odavno na live-u i već zaradili puno para. I onda kažu jao konekcija, jao algoritam, ne znam zašto moram ponovo da uključim i isključim. I onda se ta priča proširila. Tada sam ja stala i 3 meseca nisam vodila live. Kad sam uključila ponovo live od kraja februara, ja sam do nedavno ponovo radila analitiku i držala live. I sada sam prestala na itekako duže vreme da pronađem novi format, novu stratešku suptilnu tehniku za ofanzivu, kako da zaustavim skaradni rad medija i to
što su isto to preneli na TikTok i što je produkcija Pink ukrala TikTok Balkana. Zapravo, juče čujem priču da su oni već spremni na kontraofanzivu, što nimalo nisam sumnjala, jer imaju svu tehniku ljudstva, sredstva, novca i veze poslovne sa investitorima, sa svetom i sa vladom Srbije koje zloupotrebljavaju koruptivno, jer njima jeste cilj navođenje na organizovani kriminal. I na TikToku produkcija Pink ne čini samo zlo svakome pojedincu sabotažom i cenzurom, već nameće svoja pravila koja su pogubna i za društvo, da se uopšte tako postupa na TikToku, i plus pokušava da utiče na život, zdravlje i energiju svakog pojedinca da ne može da izvede svoj live. Ne samo tako što mu zamrzava pratioce i što je napravila takav tehnički algoritam da se samo vide njihovi umetnuti, navodno pratioci live-a zvani hejteri, na stotine, na hiljade komentara, a nema ni giftova, ni lajkova, ni pratioca, nego dovode u zabludu još više sa najvećom tenzijom, da u stvari zato što tebi loše ljudi pišu, ti nemaš pratioce, jer niko te ne voli i ti si takav kako hejteri pišu. Zbog te obmane i zablude mnogi tvrdim da može doći do toga da se ne daj Bože još neko dete ubije kao Kika, i tvrdim da je to pogubno i vanzakonski, jer to nisu pravila TikToka, generalne aplikacije, nego pravila koje je nametnula produkcija Pink. Dakle, još jednom, nije tačno da hejteri podižu live. Hejteri ispuštaju live i prave averziju prema onome koji vodi live. Zanemaruju se svi zakoni koji imamo potpisani međunarodnim konvencijama, prema međunarodnom pravu, prema ustanovom i prema tužilaštvu za visokotehnološki kriminal. Navodi se na sveopštu govor mržnje, organizovani kriminal i trgovinu ljudima, i plus potpuno se iz koristoljublja čini zločin prema pojedincima koji vodimo live. Jer pre svega većina ljudi ne zna u preambuli i definiciji interneta, internet je intelektualna svojina. Kada se javno i uživo oglašavamo bilo gde, na Instagramu, na Fejsu, na TikToku, to je u tom smislu naše autorsko pravo i naša urednička celina javnog programa, javnog performansa u kome ja koja vodim live uređujem, određujem scenu, vodim, određujem program, transparentnost, ja sam redakcija, ja sam autor i ja sam kreator. Najčešće nama koji vodimo live, a koji nismo saradnici i igrači, odnosno robovi redakcije Pink, da oni od nas imaju zaradu, mi smo sabotirani i cenzurisani, nama pišu, mi nemamo pratioce, nama pišu hejteri u hiljade komentara, isti profili koje ne možemo blokirati po 100, po 200 puta, i to se događa svaki dan. Svaki dan satima. Događa se da se isti komentar napiše po 100 puta, događa se da isti profil svaki dan po 5 sati u live-u napiše na hiljade komentara. Dešava se da oni pokušavaju da navodno komuniciraju između sebe, kako bi vi pomislili da su to pojedinci, da napišu ponekad da su to deca, da su to ljudi u nejebici, ljudi koji kriziraju i tako dalje. Ne, to nisu nikakvi pojedinci.
i već organizovani tehnički programi. Kako se to radi nacrtno i na koji način to zloupotrebljavaju, bukvalno to vam je kao zloupotreba položaja od strane redakcije Pink, koji to establishment proces koriste i kakav je nacrt u stvari, kako to njima uspeva, a imaju sva sredstva i tehnička i kadra i opreme. Imaju sve relevantne dozvole da u neke operativne programe Vlade Srbije uđu, uključujući i digitalne procesore. Kada ovo pričam, to je povezano sa zgradom u Kragujevcu i to je povezano sa korupcijom u zgradi za visokotehnološki kriminal, sa generalnim upraviteljima digitalizacije Srbije iz upravnog dela Vlade Srbije, a to je povezano sa državnom bezbednosti, digitalnim DB hostingom i generalnom Microsoft zgradom u Beogradu. Ovaj nacrt, ovu moju tezu, ne samo aksiomama i argumentovano, ja mogu da branim sa svake strane, zapamtite. Ali ovo nije duel tog tipa. I sada vam samo naznačavam jedan nacrt. Kako se to radi? Kako to radi produkcija Pink? Da samo njihovi igrači i one koje oni tipizirano odrede imaju na 1000 evra u jednom live-u, dok ja godinu i po dana nemam ni jedan dinar. A dovoljno sam sa moći verbe, sa dovoljno energije, dovoljno snage, genijalnog uma, kreativnosti, spontanosti, zanimljivosti, originalnosti, bizarnosti, lucidnosti. Dakle, imam sve odlike i poznajem mnoge teme i vrlo sam, kako bi rekla, spontano, neizvesno, neposredno, mogu biti zanimljiva i mogu da pružim od umetničkih do naučnih sadržaja. Naravno, moj iskaz je uvek logičan, topao, smislen, koncizan, konceptualan. I ljudi me vole i vole da me slušaju. Mnogi mi pišu, ne mogu do mene da stignu. Zamrzava ih, izbacuje 100 puta kada krenem do 100, u jednom live-u spusti se na 10. Pa opet, izračunajte koliko je to. 100 puta 100. Koliko bi ja to ljudi imala pratioca. Molim vas, izračunajte te nule. Dakle, juče čujem, pošto znaju da sledi da vam pojasnim nacrt, juče čujem kako navodno žali se i gospođetina, pazite, gospođetina, koja je ništa više nego produkt produkcije Pink. Gospođetina koja vodi celu priču odvratnog ponašanja na live-u. Gospođetina koja ima više profila, bez obzira je li muško ili žensko, koja sam primetila da mene zove, koju sam obila 1000 puta, uključila nekoliko puta i dokazala. Dakle, ona manipuliše, a zapravo ljudi misle da je ona uspela na TikToku zato što psuje i to tako treba i time daje primer. A njoj je sve namešteno i ona je mnogo novca zaradila još sa prvim profilom. Njoj ne treba dalje, ona je mnogo novca zaradila. I čim ona nema sabotažu, čim ona igra sa najvećima, onda vam je jasno koliko je sati. 5 do 12 da zaustavimo, da vratimo TikTok narodu na Balkanu, da vidimo kakav je to nesklad
i koje su to u stvari pravila generalnog TikToka i da zaustavimo škaradni rad produkcije Pink. Pa onda i nekoliko još medija Srbije koje ja ukupno tužim na svetskom sudu. Juče navodno objavljuje se da je gospođetina došla, da je gospođetina sada također sabotirana. Odnosno da gospođetini uporno piše hejter Acina mama, slušajte ovu nebulozu. Hejter Acina mama koju ona 40 puta blokira. I onda meni također jedan od hejtera koji pokušava da se privuče, da ja pomislim da nije jedan od hejtera. Pa ja namerno upišem po neki put da pratim šta se događa i oni ne znaju na koji način i ja im ne otkrijem reakciju kada sam ja napravila zaključak. Dakle, jedan od hejtera piše meni da me navodno neko podržava, a ja lažem da ja verujem da me neko podržava. Pa upišem po neki put, čekam. Pa prema onome što mi upiše i kada se javi i sa kojom izrekom se javi, ja povezujem. A to je jedan od tih 20 profila koje ja ne mogu da blokiram. Naravno, juče mi piše taj isti profil, gospođetina se zavadila sa Acinom mamom, stalno joj i njoj kao i najvećima sad pišu moji hejteri na live-u. Zamislite vi tu perfidnost i tu malicioznost. I navodno sad i gospođetina 40 puta blokira taj jedan profil Acinu mamu koji znamo da je hejterski produkcije Pink. I to je već objavljeno na videu. Međutim, vidite ovako. Šta je plan? Njihov plan je da se sada počnu svi igrači produkcije Pink i najveći tiktokeri žaliti također na hejtere, ne zato što su shvatili mene, nego zato što će oni ispasti, oni hoće da naprave da su i oni, odnosno da su oni veće žrtve nego ja i da oni vode priču. Potpuna paralela, potpuna paradigma. Razumete o čemu pričam? Hoću da kažem da je to u stvari njihova kontrareakcija. Da ispadne da u stvari priča koju ja pokušavam da formatiram na YouTube-u će u stvari o krađi TikToka od produkcije Pink ispašće sad da su i oni ugroženi i oni će sebe tako nadalje i dalje podizati profil sa mojom pričom i reklamirati. A nadaju se da će tako pasti u drugi plan moja priča i ja opet neću biti viralna i vidljiva. Zato što planiraju ometanje i na YouTube-u i misle da ću se ja tu zaustaviti. A šta ćemo sa tužbama u svetu? A šta ćemo sa protestima? A šta ćemo sa onima što oni i ne znaju šta ja planiram u borbi protiv njih? Naravno da svojim maršinima pokušavaju da preuzmu priču i da preuzmu ideju i da stave kao svoju kontraoptužbu. To je u smislu kontraoptužbe. Razumete šta vam pričam? Dakle, ponovo se stvara farsa da će u stvari na kraju to pogodovati njihovoj reklami produkcije Pink i to vam je isto kao što ste često čuli Željka Mitrović da je on protiv nasilja. I što je nakon ubistva dece u školi ulazio navodno da menja program i da grdi reality. Čuj kurče. Razumete šta pričam? Dakle, šta se promenilo? Promenilo se to da sam ja predvidela to šta će da se dešava i da ja apsolutno neću
padati na te neke njihove pokušaje privlačenja, jer ja ništa ne prepuštam slučaju. I kao što reče grah s mesom, ja nisam naivna. Nisam naivna ni u vezi graha s mesom koji objavljuje videa meni u podršku profil na TikToku. Zašto? Zato što ja nisam s njima dogovarala, ja nisam njih pravno i da mi budu asistenti i zastupnici angažovala. I moja je taktika to što pokušavam sa njima da sarađujem. Oni će i dalje da objavljuju, ali vi ne primećujete po neku reč i rečenicu u videu graha s mesom koju nisam ja formirala. Nisam ja neko ko se bori, čija je misija u životu TikTok i TikTok generacija. Razumete? A to imate u njihovom videu graha s mesom. Dakle, to što oni ne znaju da formiraju video koji će da reklamira mene, što nemaju i pored sve stručnosti, u stvari ovu fabulu konstruktivnosti kao ja, ne znači da oni nemaju opremu ljudstva, stručnosti i marketinške i sredstava da naprave video za podršku meni. Međutim, samim tim što to nisam ja, to vam je kao raketa u čmar, čist hejter, a navodno kao moj fan profil i ostalo. Znači, oni su tim profilima pokušali mene da reklamiraju, da me uvuku u svoju priču i deal, a da mi u stvari nametnu onih nekoliko stvari, sad ću da vam kažem, koje ja nikako ne pristajem i ne bih pristala da me nijedan medij plasira i da mi pravi javno mnjenje, imidžu javnosti i public relation. Preko toga da se svađam sa članovima svoje porodice. Preko toga da se prostituišem da bi stigla do virala ili do popularnosti na televiziji. Do toga da me prikazuju skinutu i kao jebaljku, što sam davno odbila, ili u korist naših mladih i zajednice, jer ja ne treba da predstavljam taj uzor i to na kraju krajeva zaista jeste apsurdno i kontradiktorno onome što ja jesam, ja prezirem seks za novac. I na kraju to je devastacija svega onoga u čemu ja jesam dala u ozbiljnim temama za doprinos zajednici i pre svega zaštiti dece do sada. Dakle, to nisam ja, to nije moj životni put i delo. I ja nikada nisam radila telom, već mozgom. Druga stvar, dakle, prvo je u vezi svađe sa članovima porodice, aršini i metode koje koristi redakcija Pink da bi neku praznu vreću izreklamirala i da bi postao Maja Marinković ili Miljana Kulić. Dakle, treća stvar, nikada neću dozvoliti da me prikazuju iz ugla žrtve i da prave od mene žrtvu da bi kasnije narod sablažnjivali. I četvrto, apsolutnim lažima, udarajući na niske strasti u stanovništvu i stvarajući pogubno za energiju ljudske duše kao što izmišljaju afere. Ovaj ubijen, onaj ubijen i onda o tome 3 godine se piše. Dakle, to što njima ponestaje ideja, to što narod više ne da ne veruje u nevladine organizacije i vladine institucije, nego ne veruje ni u zapravo medije više, ni u opoziciju. Oni debelo koriste i debelo koriste stanje u društvu koje su oni najviše instruisano iz inostranstva stvorili, nego doprinose organizovanom kriminalu i terorizmu koje u fijasku udara na svakog ko se uključi. Dakle, oni imaju na teroristički način i vas po kućama. Vi znate onu čuvenu parolu jedne zločinačke svetske najgore terorističke organizacije: ići ćemo im na prag po kućama. Dakle, oni time dolaze u naše kuće, u naše živote, u naš prag. Imaju apsolutno i nas u fizičkom obliku i informacije koje oni sakupljaju da ne možete da verujete kako.
Prisluškivači nisu samo preko tehnike, oni su svuda. Ne možete, to je mikrooblik, vi ne možete to da shvatite. Drugo, zvučno, oni mogu da ozvuče odavde na kilometar da slušaju vas u kući. Treće, pojačivači postoje u tehničkim kutijama koje imate i u svakoj zgradi. Eno, kod mene u 63. bloku lepo se vidi, to je kao antena za celu zgradu. Na to se itekako može ozvučiti svaki stan. Druga stvar, dron i na koji način može da se radi ili kako može da se radi, kako može tajna služba da radi sa bilo kojom namerom praćenje iz susedne zgrade ili susednog stana, vi svesni niste dokle je stigla tehnologija. Svu tu tehnologiju posjeduje redakcija Pink. Ali vi zato mislite da su oni moćni, da su oni neuništivi, a oni našli pa zašli. Ja tvrdim da će oni pojas da zadenu. I ovo nije moja borba sa vetrenjačama i uopšte me ne zanima što mnogi misle, on je moćan, kako s njim, šta ti? Pa da, a njemu džaba sva para i sredstva, sav napredak i sve relevantne investicione veze koje koristi, jer on ima mnogo para. Džaba mu dakle sve. Ali plus ima viralnost, ima medij u rukama. Znači i sredstva, i ljudstvo, i novac, i opremu, i najveća tehnička dostignuća i novac. Zašto? Ali nije mudriji od mene. Nije mudriji od mene, zapamtite. I ne može materijalno da pojede intelektualno. Da se razumemo, Željko Mitrović nije intelektualac. On je samo mnogo alav sa teškim kompleksom siromaštva u sebi. Dakle, to koliko je on Željko Mitrović moćan, to ćete tek da vidite. A ovo koji je grah sa mesom, za sada podržavam njegove videe, verujte mi, ni njemu ne verujem. I mora da znate, nisam ja angažovala profil grah sa mesom. I znam da će mnogi sada upotrebljavati to za svoju priču, svoju zaradu, da će mnogi tiktokeri negirati jer im nije u interesu da priznaju, da će neki odabrani tiktokeri sada glumiti da i njima piše Acina mama i to je otprilike poenta ovog. Ovo su konačno videi, bit će možda samo još jedan, 6 sam snimila ukupno koje postavljam 10. jula kao uvod u moje YouTube podcaste koji će početi 14. jula. Tužbe su spremne za strani sud i idu dalje. Gde ću ja biti? Šta ću ja da radim u mom životu? Baš nikakve veze sa vama nema. I live neću voditi, TikTok na duže vreme, što ne znači da ga neću voditi. Možda za nekoliko meseci. Ali ko ću ja biti tada? Moja borba sa medijima i moja borba sa odgovorima u institucijama države Srbije, kogod vladao, nastavlja se. Moja borba sa zaustavljanjem skaradnog rada medija i vraćanje TikTok narodu, ponavljam, vraćanje, a ne gašenje, i celokupna prevara na TikToku nastavlja se. Upravo u sledećem live-u, bilo da 10. jula objavim ili u prvim podcastima od 14. jula, ide detaljni, direktno konkretni nacrt kako to nas sabotiraju. Kako to izgleda i kako to rade na TikTok live-u, pa onda uz 100 tehničkih opcija i sa druge strane koje to sfere zloupotrebljavaju i kako su napravili mrežu tehničkog programa tako što su zloupotrebili sve moguće parafe, konvencije, međunarodne zakone, zakone TikToka, zakone elementarnih građanskih prava, integriteta, zakone intelektualne i autorske svojine i tako dalje.
Dakle, elementi dela iz mnogo konotacija koje su zapravo retrospekcija koju ću da vam pojasnim sve detaljnije, sve konkretnije, bez obzira koje druge teme spominjem i šta o sebi govorim. Mislim da je moja prednost u tome što ja nisam zavisna, ja ne podležem, ja ne funkcionišem pod pritiskom. Ja ni ranije, ni pod oružanim atentatima nisam pristala ni na vrbovanja, ni na uslovljavanja, ni na ucene. Ne od medija, nego uopšte kroz moj životni put i delo kao aktiviste. Ja zapravo nisam neko ko je sklon ni kršenju zakona, ni zabludi i manipulaciji, odnosno nezavisna sam i samostalna i može mi se i toliko u sebe verujem da sve mogu da izdržim i da moj život ne zavisi od pojedinaca koji nešto smisle ili imaju neku nameru. Ja nisam neko ko poznaje sujetu, pa nemaju sa čim da me oslabe. Ja nisam neko ko ima poroke i narkotike, ko je zavisan od kurca i od novca, pa da sa tim mogu da me uslove ili ucene. Ja sam toliko čvrstog karaktera da oni praktično ne mogu u mojoj jačini da mene predvide, a ne mogu ni da me zastraše jer ja sam osoba koja nema strah. I to je moja moć. Dakle, nemam sujetu, nemam strah, uvijek sam samodisciplinovana, samokontrola je majka Božja, ja sve mogu da izdržim. I šta je to kako meni mogu da otmu mene, moju slobodu govora i mene iz mene? Mislite da me vežu, hapse? To su već radili. Mislite da me vežu bukvalno i da mi nameste nekakav psihološku nameštaljku kao da sam luda i to? Verujte mi, prošla sam čak i torturu u inostranstvu tog tipa. Prošla sam pokušaje i naših ovdje i to kroz privatne klinike. Sve sam raskrinkala. Razumete? Ne može meni sitna riba ništa da smesti. Jer pre svega moje informacije, znanja i iskustva su veliki. Moj mozak u Matrixu velika energija i genijalan mozak. Ja znam za koju svoju viziju živimo 2 godine i tu misiju i svetlost u sebi i pratim. I zapravo ja sam oslobođena iz sujete i straha. Dakle, kako ti meni možeš da me izludiš i da mi napraviš neku paranoju i da mi napraviš nameštaljku, da nekog ubediš, vidi ova misli da su svi protiv nje, vidi ona počinje da skreće, ona je opterećena, ajmo mi nju da hapsimo i da je malo drogiramo mozak, da je eliminišemo. Kao što znamo da su Jesenji ili neke vrlo umne ljude hteli da skrajnu i apstrakuju tako što su im namestili ludnicu. Morate znati da se ja toga ne plašim i da nema toga odakle ja ne mogu da pobegnem i ko će mene iz mene da ukrade i moju slobodu koju mi nisu dali oni i nijedan faktor ni struktura na zemlji, a ni sama priroda kako vas lažu. Naprotiv, neki pokušavaju u svetu da upotrebe to dokle je stigla nauka i medicina i tehnologija, pa da vas sad izmeste iz humanoidnih ljudi u neke druge, pa onda zapravo ne znaju kud su pošli, odakle su došli, pa kako će sad da dobiju građansko uverenje, jer je fijasko kraja manipulaciji u čovečanstvu. Iako su učinili čoveka apsolutno kontrolisanim i nemoćnim, oni namerno nisu uspostavili red, rad, disciplinu, a mogli su, ka tome ja težim, i namerno su ostavili da se sami ispokoljemo po čovečanstvu, čemu i služe ratovi, što su uradili na Balkanu i što i dalje produkcija Pink, posebno na prvom mestu, plus ostali mediji u Srbiji rade, i produkcija Pink i Željko Mitrović na TikToku.
šireći raskol i govor mržnje. Dakle, krvna zrnca, raspad porodice, otimanje majke od dece, pogoduje organizovanom kriminalu, krađe dece, ljudi, organa, prodaji. S time se bori celo čovečanstvo. Sve je to umreženi organizovani kriminal. Kome rat, kome brat. Dakle, imamo sada situaciju da se mnogi ljudi istaknuti u svetu time bave. Naravno da mora da posjetujete mnogo informacija i znanja da bi poznavali moje teme. Ja sam na njima dugoročno radila. Naravno da morate da imate puno praktičnosti, pragmatičnosti i izdržljivosti da biste uspjeli svaki svoj dan. Da živite ponekad i u teškim, ne samo finansijskim, nego uslovima za život i rad, a da uspete kao ja svaki dan da čitate, svaki dan da izučavate, svaki dan da istražujete, da se dodatno obrazujete, da ste u korespondenciji i kontaktu sa stručnim konsultatorima, umnim ljudima i tako dalje, i da radite i na internetu sa ozbiljnim materijalima i vašim izučavanjem drugih i u raznim formatima i da na kraju u stvari satima radite, učite, čitate ili analitički i naučno doprinosite, zapisujete, istražujete za svojim radnim stolom u radnoj sobi. U jednom danu ja sve to uspem uz sve teške uslove zdravstvene, uz nedostatak pravi skupih terapija, uz sve što mi je represija napravila i zakomplikovala u životu, uz teže uslove za život i rad. Ali to uopšte ne znači da ja nemam kvalitativno socijalne odnose sa ljudima koji me cene, sa kojima sarađujem, sa porodicom, da ja nemam porodični, socijalni, saradnički, prijateljski život, da ja nemam, da mene ne uvažavaju i da nemam uticaj. Naprotiv, ja sam prirodna faca, ponavljam, izvinite na pretencioznosti koje ima i ugled i uticaj i uvaženost u nekim ozbiljnim strukturama i ja znam šta me za to kvalifikuje. I ne moram to da obrazlažem. Druga stvar, ja sam opšte poznata ne samo kao osoba koja nema sujetu i strah. Ja sam uvek staložena. U komunikaciji uvek visoko racionalna, razumna, strpljiva, objektivna, tolerantna i dajem smirenost i snagu u svakoj komunikaciji. Mene niko ne može izazvati na provokaciju ili na skandal ili na incident. Zato je nemogućan lažan prikaz. Produkcija je scenirala kada sam vodila live napolju, scenirala je u više live-ova sam vam direktno snimala, ponovit ću te scene na YouTube-u kad počnem podcaste, šta su meni sve smeštali uživo. Razumete šta pričam? Pa čak i u rođenoj kući. Druga stvar, ja kako imam svoj život svaki dan organizovano, disciplinovano, praktično, pragmatično i uspem sve obaveze, tako i u vezi finansijskih zarada, 10 oblasti raznih poslova i umnih i praktičnih. Razumete? Druga stvar, ja uspevam da razvijem i razne svoje aktivnosti u aktivizmu i u humanim akcijama u kojima učestvujem i u ozbiljnim projektima državnim i međunarodnim. U svemu tome svaki dan pomalo uz moje umetničke radove na kojima radim u više formi. Tako da ne može se meni pripisati da sam neko ko ne zna šta radi, ko je odlepio zato što ima svoje snove. Razumete šta pričam? Jer mene iz mene, moju slobodu govora, moj osjećaj u samoj sebi i moje snove, odnosno moje vizije i moje misije, šta zračim i šta značim u ovom životu, baš ne može niko da otme. Mislim, tu matricu nisu oni ni dali kada sam ja odabrana sa tim kodom da se rodim.
I za svakog od nas nisu pojedinci u ljudstvu i vašem okruženju ti koji se pitaju, zato se oslobodite tuđeg mišljenja. Jednostavno radite na sebi i budite vi. I vidite, zbog toga, ja vam ne nabrajam sad džabe u zadnjih 10 minuta, kako je to smešno, čemu se to oni u stvari nadaju. Oni mogu samo moj mozak, nekakvi navodni koristoljubivi neprijatelji, da čega bi se ja to plašila od te sitne ribe i bilo čijih namera. Što to mogu ljudi i sa saučešćem? Ja sam i to prošla. Tada kada se ljudi udruže iz zajedničke koristoljubivosti, šta? Kad ja nemam sujetu, nemam strah, nemam slabosti, a na šta to mogu da me isprovociraju? Pokušavali su, kažem, i sa atentatima oružanim, i sa lažnim hapšenjima, i sa zapravo lažnim prijavama i uživo. Pogotovo sa čak torturama. Tortura od suda, tortura u bolnici. Pokušavali su i sa prikazom da sam luda. Jednostavno, mene samo nasilno mogu sada ničim izazvano, bez medicinske i pravne efektive, silom vojno vezati i onda mi lobotomirati mozak. Ali ja mislim da sam toliko jaka i prepoznata, to znači uvažena, pa se raspitajte što to znači, da je to praktično nemoguće. Zbog toga ja verujem u umne sfere koje su mene prepoznale i vjerujem da u životu duhovnost i vodi sve. Zato vam kažem da oni, pokušavajući da utiču na naš što im odlično pogoduje, jer dolaze u našu kuću i do nas direktno u TikTok, što je pravilo i terorizma, zapravo oni moći će da imaju neke koji su na početku ili slabi, zato treba da čuvamo našu decu, da se niko ne ubije kao Kika. Ali ljude kao ja mogu samo ne da ojačaju, nego zapravo je smiješno što oni uopšte i nakon 1,5 dana mene na live-u uopšte imaju i dalje neke ideje. Jer oni mene ne samo da ne mogu da uhvate za slabost, jer sam ja mudrija, jer sam ja suva inteligencija, nego ja poznajem procese, protokole. Oni mogu u 100 opcija da nešto planiraju ili tehnički programiraju čak. Ja njih predvidim u 101. A oni mene niti imaju željenu reakciju, niti mogu uopšte da me predvide. To je odlika moći. Tako da vas pozdravlja Angie Eta. I za kraj da vam pokažem ovaj moj kupać. Evo sam ovdje gore ja. Što je moj tata držao do kraja života. Kraj sebe. Tata me vodio da se slikam.